Da vidim tebe. I kako se zove za sam? Uroš Jelenko. Nisi plivao još? A ne, ja ću da plivam 100 metara prsta. 100 metara prsta? Pa to je teško. Pa nije toliko. Da? Nije. Kad se uvez, pa te nije toliko. Bravo. Jesi sprema? Da. Treniraš? Da. Može medalja ili ne može? Pa još nisam osvojio medalju, ali sad očekujem. Aaaa, sunce moje! I on? O, bravo! Što ne kažete vi? Ti si od Zorana, je li tako? Da. Zoran kaže da ti imaš izuzetne plasmane. Da. A? Da. Je li tako? Da. Pa dobro, mi danas da očekujemo i sutra od tebe. Vidit ćemo se, držim te za reč. A ti? Boljčar. I ti si Boljčar. Ne, mi smo Jelenko. Aj, aj. Dobro. Jel, Šeka bolje od tebe? Da. Bolje. Jel navijem za nju kad plivam? Da. Baš mi je drago što smo se upoznali. Vidimo se. Pozdravi kuću.